kažeš da je Labunski sujetan, a tvoj brat i ti skačete čim vas neko pomene. Evo, ovo je dobro pitanje. Po čemu se to vas dvojica bolji od njega? Ja ne mislim da sam od nekog bolji. Ja sam ovdje došao za sebe, ne zanima me ni Labunski ni to. Ja svakako nisam skočio odmah kad me neko spomene. Ja i ovdje i tekako trpim i da me provociraju i da... ne znam, i da me vređuju psu i kad vređuju Necu, ja se i tekako ne mešam, Neca sam vodi svoje bitke, tako da... Nije to pitanje. Pa ne, ja svakako, rekao sam, mene ne zanima to pitanje, na to pitanje neću da odgovorim. I to je, sam već dao odgovor na to pitanje, ne mogu da se ponavljam. Ajde ti budi, molim te, iskreni, nešto je on počeo da mulja, a ti si tad. Pa ne mulja, pa nije. Jer ja tog, ja ne znam, mene stalno pitaju za tog dečka, niti spominjen, niti me... Zanima i to je to. Biće da ga spominjete. Pa bio tebi one snimak. Spomenuo sam ga jednom pre dve nedelje i to me toliko... I to je to. Što se tiče toga, ja jesam sujetan. Ja priznam, ja jesam sujetan. I ne volim da neko priča o meni ružne stvari. I uvek ću da skočem kad neko kaže nešto ružno za mene. Tako da slažem se sa tim gledacom. Ja jesam sujetan. Ja to priznajem. Što ja sad da kažem da nisam kad jesam? Jesam. Ne volim da neko priča ružno o meni. Ne volim da neko mene omalovažava ovde. Da degradira moja kvalitete. Tako da sigurno neću da ćutim na nešto kad... Ja ne znam kako ti gledaci... Prvenstveno, evo prvenstveno Ivan, kad mi kažu našto, ja uvek skočim prvo na njega. Ja ne znam kako... Prvo na njega skočim, prvo me on izvinja. Ja ne znam kako ti gledaci, kod mene uvek samo ta pitanja. Sujetan, ja nemam veze. Evo Ivan zna, ja skočim uvek kad ti nešto kažu. Nije uvek, on je. Nije, svan. Molim gledalce da postoje treći pitanje vezano za Sofiju. Dajte gledalci, pratite me malo više, nemojte samo ove gluposti. Dobro. Pitanje za Danijela. Uuuu!